Veliki pozdrav svima, evo nas u novoj epizodi rubrike Mojih top 11. Ovoga puta naš specijalni gost je Nenad Jestrović. Nenade, veliki pozdrav i dobrodošao u rubriku. Nebojša, hvala što sam pozvao u ovu predivnu emisiju. Ispratio sam dosta puta i na YouTube kanalu i sve to. I stvarno jedna emisija koja ostaje onako upečatljiva i daje temelj i završetak jednoj karijeri, da kažemo, od početka do kraja. Izvoli tablu, tabla je tvoja. Hvala. Iako se nisi posle igračke karijere opredelio za trenerski poziv, da li si ikada razmišljao možda da budeš trener nekada ili... Pa iskreno, kad bi bio trener, uhvatio bi ovu tvoju taktiku 4-4-2, zato što sam to najviše igrao kao futbaler i mi je odgovaralo isto da imam jednog brzog napadača pored mene kad sam ja igrao u špicu, i to mi je onako, da kažemo, taktika 21. veka, početkom 21. veka, koja je bila onako najupečatljivija, a posle toga su vraćali na ona 3-5-2, faktički kao sa liberom da smo igrali sa dva brza igrača sa strane, ali nisam bio nešto opredeljen za posao trenera, više sam bio odlučen da radim ovo što sad radim, da gledam i stvaram nove talente, da imam jako dobru vezu komunikacije sa klubovima, gde sam igrao i sa drugim klubovima, i mislim da sam se opredelio za pravi posao. Svako, što se kaže, ima neki svoj pogled na dalje posle karijere, i mislim da sam napravio pravi posao sa tim što sam odlučio. Jeste, imao si zaista bogatu karijeru, što čitavoj našoj rubrici daje posebnu draž. Si imao puno klubova, mnogo vrhunskih saigrača u tim ekipama i siguran sam da ćeš uspeti da napraviš pravi tim. Da krenemo redom, da krenemo od OFK Beograda, prvog velikog izazova u karijeri, iako si ti pre toga počeo u Radničkom iz Obrenovca, ali to je bio treći rang, je li tako? Tako je, tako je. Onda dolazak na Karaburmu, koga si tamo zatekao i kakav je bio osjećaj? Uf, to je kao klinac, nisam nepunih 18 godina, dolazim na Karaburmu sa Miodragom Đurićem, bivši desni bek OFK Beograda, koji je radio tad i za OFK Beograd i zapazio me u Obrenovcu da sam igrao Srpsku ligu. Sa 16 godina sam počeo i Sredojević isto je bio tada pomoćni trener, došao je par puta da me gleda u Obrenovcu. Bilo je sve završeno da potpišem za OFK Beograd, ali trener Blagoje Krivokuća imao je malo nedoumica, bio sam jako mlad, onako suvinjast, i želeo da me vidi na probi, još dve utakmice. Sećam se, igrali smo protiv AIK iz Bačke Topole u Bačkoj Topoli, gde sam ušao u drugom poluvremenu, tad bio Puača, Vanja Grubač. Sećam se da su se borili oko broja 9, ko će da nosi, pošto je tad bio broj 9 za njih dvojicu mnogo značajan. Pa mi je bilo sve to onako malo čudno, dolaziš iz treće lige u prvu ligu, misliš da je to još veća razlika, jeste veća razlika, ali nije bila toliko koliko sam ja mislio. Ulazim drugo poluvreme, postižem taj go i gde kreće onako moja avantura u OFK Beograd. I ko je uzeo devetku? Dobro pitanje, tu je bilo jaka frka. Mislim da je Vanja tu prenaglio, ali da se Petar tad počeo naljutio, ali tako nešto, to mi je bilo onako smešno. Ali poznavajući obojicu, mogu da zamislim kakav je to sukob bio. Jeste, jeste. Ja mislim da je Puač uzeo broj 11, a Vanja Grubač broj 9 i Mašić sedmicu, tako je bilo. Koji si ti nosio tada, se sećaš? Ja, broj 16 da li je bilo, kad sam ušao u drugom programu, da. I onda debi iz Snova. Je li tako, u prvoj ligi Jugoslavije protiv Rudara iz Pljevalja? Tako je. Gol i asistencija? Uf, tu smo imali jednu malu avanturu. Ne znam, to se pisalo kad nam se pokvario autobus, kad smo bili tamo negde kod Jabuki, kod Pljevalja, pa smo kasnili na utakmicu i na kraju smo pobedili 2-1, gde sam počeo moju prvu utakmicu, postigao gol, namestio gol, imao prečku, znači debi koji stvarno mi je ostao i dan danas u sećanju. Sećam se, nosio sam broj 7, tako nešto. Pobedili smo tu utakmicu, sledeću utakmicu smo igrali s Partizanom, gde nisam ni bio u ekipi. A što? Jesi se iznenadio? Pa, sećam se da je Beli Milovanović bio bolestan tu utakmicu, pa sam ja počeo u Pljevljima, pa se onda ono oporavio, imao je više kredita, igrao je tu sve i na kraju smo neslavno prošao Partizana, izgubili ona čuvena utakmica na Karaburmi 0-5, ali sam ušao
da kažem, 10-15 minuta. I imao dve izgledne prilike. Pamti se i meč sa Zvezdom, je li tako? Tako je. Si tu isto beše dao gol? Tako je. Ne, tu sam namestio gol 2-1. Gol je postigo Rad Ivljanin i Žarko Todorović kad je lobuo Simeonoviće. Da, to je bila utakmica stvarno pred punom Karaburmom. To sad kad bi ove generacije videli 35.000 gledalaca na Karaburmi, to je stvarno bilo ono fenomenalno. I protiv Partizana i protiv Vojvodine stvarno dolazilo mnogo dosta gledalaca. I da kažem, protiv manje ekipa dođe Budućnost, Podgorica, Sutjeska, da li je to, ne mogu setim, Spartak ili šta god, uvek dođe na Karaburmu 6-7.000 plus naši navijači, ovi za gola, istina, koji su pravili stvarno sjajnu atmosferu. Stvarno lep period. Bilo je romantike tada, još uvek, na Karaburmi. Ti si u stvari u onoj poslednjoj sezoni privukao pažnju na sebe pre odlaska u inostranstvo. Tu si odigrao fenomenalno, bio standardni član startne postave i nadavao se golova. Koju utakmicu onako posebno pamtiš iz te poslednje sezone? Pa mogu da... Najlepša mi utakmica ostala u sećanju protiv Sutjeske iz Nikšića. Sećam se, igrali smo na Karaburmi i tad su došli da me gledaju 5-6 kluba. To je bilo onako mart mesec ili april mesec, pri kraju. I bilo je klubu iz Španije, Lazio, Espanjol, Bastija. Stvarno ne mogu da se setim, gde su svi znali da dolaze da me gledaju i cela ekipa igrala onako za mene. Već sam dao 15 golova u toj sezoni, gde završavam tu utakmicu sa 3-0 i postižem sva tri gola. Hat-trick, da kažem, moj prvi na Karaburmi i ta mi je utakmica onako ostala u sećanju koja me i prodala. Ti je žao zbog svega što se sada dešava sa OFK Beogradom? A kako nije? To je klub stvarno koji je stvorio i napravio najviše talenata i stvarno je grota gledati jedan klub koji je sad u Srpskoj ligi gde nemaju uslova, nemaju novčanih sredstava. Klub koji su dolazili veliki igrači da igraju i da se vraćaju posle karijere i sve to. Kad bi vam rekao ko je sve igrao sa mnom tad u tom periodu, to je stvarno fenomenalno. Jel misliš da postoje neka šansa, neki prostor da se bivši igrači skupe i da naprave neku priču? Pa ima to sad sve, ne znam koja su tu dogovanja. To je najveći problem u našem futbolu. Ako je klub čist i sve to, to nije problem formirati grupu bivših OFK-ovih igrača i napraviti stvarno jedan OFK koji može da bude konkurent i Zvezdi i Partizanu kao ranije, ali sad sve to treba sagledati i kako situacija stoji. Kad bi se to jednog dana formiralo, šta misliš, gde bi Nenad Jestrović bio, na kojoj funkciji u klubu? Pa trener sigurno ne bi bio. Bio bi tu, da kažemo, u sportskom delu. Da kažemo da imam stvarno neki talana da pronađem dobrog igrača, pogotovo za špiceve i da oformiram neku ekipu, tako da bi više bio u tom nekom sportskom sektoru, da kažemo. Jestro, vreme je da upišemo prvog igrača. Dobro vodi računa koga ćeš izvući iz OFK Beograda da ti se ne poklopi sa pozicijom posle sa nekim jačim igračem iz ovih drugih klubova. Da. Imaš flomaster iza. Evo ti ovde otvori. U to vreme na golu je bio Saša Petrović. Što se tiče defanzivaca, bili su Dule Petković. Tako. Bio je Čermelj, bio je Miletić, Ramov, Švanja Radinović, Obradović, Terzić je bio. Od veznih igrača Todorović, Beli Milovanović, pomenuo si ga, Rade Ivljanin, Švaba Đurđević i napadači, eto, Pjanović, Puoča, Grubač. Odličan napadački deo, onako. Da. Ali si imao strašne napadače i kasnije u Belgiji, u Francuskoj. Tako da, vodi računa koga će da staviš sad. Pa evo, iskreno, to su sve sjajni igrači. Stavit ću na zadnje veznom, pošto je tad bilo i Dušan Petković sin. Tad smo bili cimer i sjajni prijatelji. Bio jako dobar futbaler, sportista. Stavio bi na zadnje veznu, da kažem, 16. Duleta Petkovića. Upiši ga. Ali on je igrao kasnije i štopera u Spartaku iz Moskve i Wolfsburgu i sve to.
Nema veze, da, ti ga stavi. Mislim, ajde, stavit ćemo... Mislim, Duleta znam dok je igrao sa mnom u OFK Beogradu kao šestica, znači Dule Petković za stavio. Stavi, da, stavi. Dule. Petković, jesno. Da, da, da. E sad, pošto ste već bili cimeri, onda mora da postoji neka dobra priča iz karantina, neka anegdota. Uf. Dule je uvek bio pun priča. A sećam se, Dule bio ovako sin od... od Ilije i onda smo, ja i on smo bili cimeri konstantno, gde smo se stvarno onako našli, bili stvarno sjajni prijatelji. On je uvek bio neko koji imao više od nas. Imao je dobar auto, dosta se bolje oblačio od nas. Sećam se da je donosio stalno neke čokolade iz Švajcarske, sve to mi kao klinci, ja 18 godina, nismo videli tad ni bananu, a kamoli dobru čokoladu, tako da... stalno smo bili u karantinu, 1000 ruža gore navali, ali je Dule stalno nosio svoj jastuk i ćebe i sve to, tako da nije želeo da se pokriva iz hotela. I, što se plašio? Plašio neke infekcije? Pa nije, on je bio onako uvek malo, da kažemo, svoj, znaš, ja sam Dule, ja hoću tako i to da radim, tako da bio je interesantan ovako jako. Aha. Je li istina da je u sred noći ustajao i radio trbušnjake u krevetu? To isto pričaju igrači koji su sa njim bili u sobi. Da imao naviku, znači bio je fanatik ono za rad, za... Jeste, radio je, ali nije ovamo 1000 ruža, nije ni bilo mesta gde da radi. Ne, to su bili mali bungalovi. Tako da, ima jedna druga u Anderlektu anegdota, jedan cimer koji je stalno radio trbušnjake. Sve to kao god se probudimo, ono radi trbušnjake. Za Duleta nije tad u tom periodu, možda kasnije. Kad je drugi put bio u OFK Beogradu, tad je više radio. Kad je još u neke luksuzne hotele sa većim sobama. A reci mi, jesi bio s njim u kontaktu onda kad je bio baš najteži deo i njegove i Petkove karijere, onda pred svetsko prvenstvo 2006. kada ga je Petko stavio na spisak, otišao je na pripreme i onda pred put u Nemačku se vratio kući. Tad je onako baš bilo to teško i za njega i za Petka. Mislim da je Petku to oduzelo 2 godine života sigurno zbog nerviranja i svega što je bilo. To je priča koja ja nikada nisam pričao, ni u jednim novinama. To je bila 2004. 5. kvalifikacije. Ja sam počeo kvalifikacije sa San Marinom, gde postižem 2 gola, nameštam go. Imam taj maler, Deki Stanković, kad mi polomio ruku u Inter Anderlecht, gde sam preskočio utakmicu u Belgiji i sa Bosnom. I onda, posle toga me opet Petko zvao, imao sam obećanje da ću... Igrao sam tad sjajno, bio sam prvi strelac lige u Anderlektu i sve to, da ide na svetsko prvenstvo. Nažalost, nije me pozvao i sve to, ali mu nisam nikada zamerio u karijeri. Na kraju je zvao Duleta Petkovića, umesto mene na mojej poziciji, Vučinić je otvoj i ja, ako se sećaš, i to se tako završilo. Ali šta je tu? To je život, idemo dalje. A si pričao nekad sa Petkom posle toga, ne sa Ilijom, nego sa Duletom možda o tome sve šta je bilo, šta je Petko? I sa Ilijom sam pričao. I sa Ilijom, aha. I Ilija i pokojni Bože Milenković, obojica sad pokojni, neki melaka zemlja. Dva sjajna gospodina, i Ilija i Bože, stvarno. Obojica, imao sam priliku da sarađujem sa njima, gde su obojica u jednom momentu rekli, Jestro, kao svaka ti čas, kao momak, kao igrač, ali pričao sam sa Peletom i ja, i Pele i ja se usaglašavamo da smo se ogrešili od tebe. Ja u OFK Beogradu, kad si pošao na pripremu, bio si 35. igrač od 35 igrača, gde sam se izborio za svoje mesto i prvu utakmicu odmah odigrao i dao 2 gola i sve to. I Pele, Petko isto, koji je rekao, stvarno, mislim da sam trebao da te zovem na svetsko prvenstvo, ali šta je tu je, kaže, više sila i mislim da je to moja greška. I to mi je značilo u tom momentu da kad ti neko u tom takve veličine kaže da su ogrešili i da nisu bili korektni prema meni u tom momentu. A šta ti je Dule rekao posle svega? Pa Dule je bio u principu pozvan umesto na moju poziciju, jer je Špic trebao jedan da bude pozvan. I sam Ilija je rekao, kaže, ako sam da izvineš, trebao sam do kraja. Ako sam ga pozvao, trebao sam do kraja da to izdržim i da istrajem u tome, a ne da se predam i da se dušom vrati kući iz Austrije, sve to. Trebao sam da idem do kraja i to je to. Tako da,
Mislim da mu je to bila veća bol nego što ga je pozvao. On je više bio kiva na sebe što on nije istrajao u tome, nego što je popustio, što je pustio Dušana, gde se posle desilo, što se desilo u reprezentaciji, milioni incidenata, da ne nabrajem. Vratit ćemo se na priču o reprezentaciji. Super, imamo prvog igrača u top 11. Pomenuo si interesovanje Spanjola, pomenuo si pet klubova na toj poslednjoj utakmici na Karaburmi, ali otišao si u Bastiju. Kako je došlo do te kombinacije? Pa, sve je bilo završeno za Lazio da potpišem i Lille francuski. Aha. Pošto tad mi je Petar Krivokuć je bio menadžer, meni Pjani, gde smo stvarno nas je ono video prvi i rekao, kaže, ja bih da sarađujem sa vama dvojicom, gde je Pjana, koliko se sećam, imao isto neki problem sa automobilom, ja kupim auto, Perana da neki novac, ja udarim u banderu, Pjana isto nešto, meni pukne ovde ruka, dole. Seća se da je Pera u tom momentu, Krivokuć je rekao, kaže, gde sam uložio ovu dvojicu, kaže, ovo su, kaže, dva ludaka, razumeš? A bili ste zajedno u auto? Da, da, ne, Pjana je bio sam, a ja sam bio sam isto u Obrenovcu. I onda je imao sam taj oporavak od dva i po tri meseca da sam polomio prst i dole zglob, problem. Ovde i dan danas imam ožiljak. Stvarno mogu sam da izgubim glavu. Si bio kriv ili? Pa sam sam bio, udario sam u banderu bez traga kočenja, znači sa bivšom devojkom. Ninom iz Obrenovca i jednostavno to sreća nas je onako spasla i sve to da ostanemo živi. Sam neki radio namještao. Taj dan, i ona, ja i ona smo gledali u radio i odjedan put se ničega više ne sećamo, tako da je to bila onako prekretnica u nekoj mojoj karijeri. Čuti. Kako je došlo do Bastije? To je u OFKO Beogradu, ja sam potpisao za Lille, francuski, šest meseci ranije. To je bilo između Lazija i Lille i ja sam se odlučio za Lille, gde me trener hteo apsolutno. Odmah su mi davali ugovor u napred. Odigram tih šest meseci u OFKO Beogradu, onako, bez ikakvog opterećenja. Dobio sam isto neki novac koji je tad mnogo značio. Ali stavljam klauzulu u Lilu, ako ispadnu u drugu ligu, da mogu da... Da odeš. Gde su oni u tom momentu sedmi na tabeli, kaže predsednik, nema nekih problema, kaže, nema šanse da ispadnemo i to. Gde se dešava da Lil ispada u drugu ligu. I ja... Bastija se interesovala i sećam se da su platili isto Lilu veliko obeštećenje da bi me otkupili od Lila. Ili ja nisam želeo da nastavim karijeru u drugoj ligi. Ti žao možda što nisi otišao u Lazio. Lazio u tom periodu isto imao vrhunsku ekipu. Pa mislim da sam pogrešio u tom nekom sportskom delu. Trebao sam možda da odem u Lazio i siguran sam da bi napravio isto gore veliku karijeru. Jer... Tad sam bio s Perom Krivokućem i onda on je bio moj menadžer i tu je bilo nekih, da kažemo, nesuglasica oko tog transfera i sve to. Nisam, verujte mi, tad nisam ni znao ni koliko je obeštećenje, tek sam kasnije saznao koliko je obeštećenje bilo. Mislio sam da je dosta manje, to je bilo ogromno obeštećenje koje se tad u tom periodu platilo, 2 miliona maraka, 96. godine, to je bilo sad kao da te neko plati 10. Tako da, odlazim u Bastiju gde... Stvarno, teška francuska liga, jezik izuzetno težak za mene u početku, ali sve u svemu dobar izbor. Godinu dana na Korzici i uspio si da osvojiš trofej. Da. U Inter Toto Kupu, onako, jedan triumfalni hod do finala i pobjeda u finalu. Šta te veže za tu sezonu još? Jako interesantna sezona. Sećam se da smo završili gore u vrhu. U francuskom prvenstvu, gde smo igrali izuzetno dobro, osvojili Inter Toto Kup. Sećam se, u četvrtfinale i polufinale igrali smo u produžetke sa Hamburgom i sa... Halmstad, da. Hamburger u polufinalu, a Halmstad u finalu. Tako je. Dva puta u produžetke. Da, oba puta. Znači, 120 minuta gde smo stvarno... letnji period, vrućina, osvajamo, da kažemo, prvi trofej za Bastiju ikada, jer Bastija igrala finale Kupa UEFA
2008. posle Džaja, kad je Džaja otišao iz Bastije, mi osvajamo taj trofej i te godine dolazimo do četvrtfinala Kupa UEFA. Osvojeni finale Inter Tota i četvrtfinale Kupa UEFA protiv Steaua iz Bukurešta. Gde smo izbacili Benfiku, gde smo izbacili stvarno jake ekipe evropskog futbala, jedna mala Bastija. I ovde ste u grupi u Inter Toto Kupu imali Salzburg, hrvatski Dragovoljac, Genk, Gak Graz. Gak Graz, jeste, Bogdan Dimitrović je bio tada u Gaku. I Velšane, onaj neki van. Tu ste osvojili prvo mesto i posle uspjeli da dogurate do trofeja. A to je bila ona sezona kad se Inter Toto Kup igrao sa tri finalne utakmice. Tako je. I sve su Francuzi uzeli, znači Bastija, Lyon i ne znam ko je bio treći. Da li Montpellier ili tako nešto. U svakom slučaju, si dao posle neki gol u Kupu UEFA? Jesam. Dao sam protiv... kako se zvala ekipa iz Poljske? Polonija. Polonija, bravo. Aha. Tako nešto, da. Polonija, da. Sa Bastijom. Koga ćemo iz Meca? Iz Bastije, misliš? Iz Bastije, izvim. Da. Iz Bastije. Znaš kako, tu je bilo sjajnih... Gomani, Bumnižel i Erik Duran. Duran, da, legenda. Erik koji je stvarno igrao fenomenalno. Frank Giretti koji je bio u Frederic Mendy. Aha. François Modesto koji je sada sportski direktor i Olympiakosa i ovog Nottingham Foresta. Sebastian Perez, jedan sjajan desni bek koji je bio u Marseju. Bio je Ljubomir Moravči, kako se sećaš ti. Jest u vezi, da. Siri Rol. Pa jako, jako teško. Šepčevski. Da. Olivier Garrido. Amadou Faye. Prince Adrian Dye. Kozniku. Taj Prince Dye mislim da je dao pobjedonosni gol u finalu Inter Toto Kupa proti Kaunstada. Ne, dao je Osman Suma koji je i taj dan završio karijeru jer mu je puko vrat. Kad je postigao gol, golman je... Pesnicom. Degažirao i degažirao u njegovu glavu i nažalost pokušavao je da se vrati kasnije, ali mu je pukao pršljen jedan u vratu i to je bila velika tragedija tada u tom momentu. U 118. minutu dajemo go, on daje go i on pada i nažalost ostaje živ, ali go koji je donio Bastiji trofej. Ne, na svu sreću ostaje živ, ali je završio karijer. Pa iskreno, Ljubomir Moravčik, jedan igrač koji je Slovak, koji je igrao i za Češko-Slovačku i za Slovačku posle desetka koja je stvarno izvodila korner sa desne strane levom nogom, a sa ove druge desnom. Protiv Paris Saint-Germaina postiže gol desnom iz slobodnjaka i levom iz slobodnjaka. To se nikad nije desilo u istoriji. Mislim da sećam se da je bio Bernard Lama na golu. Dobili smo 2-1 kući, daje gol levom i desnom iz slobodnjaka. To je stvarno nešto fenomenalno, ali imam desetku iz Anderlecht jedna koji je igrao dosta duže sa mnom, tako da bi ja izabrao Sebastian Perez na desnoj strani. Na desnom beku, a? Da. Dobro. Sebastian Perez. Šta imaš zanimljivo nešto za njega da mi kažeš? Uf, to je dečko koji je stvarno dosta mi pomogao. U Bastiji kad sam došao i... koji je znao dosta naših reći, jer je bio u Saint-Étienne, posle toga u Marseju i onda je pričao dosta srpski, pa mi je dosta ovako bio, prijom je kao osoba, bio je drugačiji od Francuza, stalno me zvao jer sam ja bio klinac, došao sam sam 20 godina i kao igrač bio je jako srčan, borben, postizao dosta golova glavom iz prekida. Stvarno jedan bek, da kažemo, danas koji bi dosta radio. A kako je naučio te srpske reči? Od koga? Kažeš, bio je u Saint-Étienne, Marseille? Pa u Saint-Étienne je bio isto potpredsjednik Partizana, Ćurković. I onda je on dosta imao je, koga je imao u Saint-Étienne, s kim je bio... igrao je s nekim, ne mogu setim nekim, ili naš čovjek neki bio dole, pa je dosta pričao srpski jezik i onda je dosta... Tamo je pokupio. Da. Jel se čuješ sa njim? Gde je sad? Šta radi? Pa čujemo se s vremena na vreme. Sad ima ove mreže, Instagram i sve to, pa se pronađemo i stvarno momak koji mi je ovako ostao u lepom sećanju. A reci mi, jel se tamo na Korzici u stvari u Bastiji osjećao
onaj neki pečat koji su ostavili i Džajić i Ilija Pantelić. Jesi imao prilike u to da se uveriš? Da. Na primjer, kad sam došao u Bastiju, uvek se dolazi u hotel Chevalter, se zove, kod Valtera. Aha. I on je tamo staroseodeoc koji ima svoj hotel, njegov sin Pier Luigi, taj. I kad sam došao, odjedan put i konobar i svi, dobar dan, kako si, šta ćeš da jedeš, hoćeš ovo, hoćeš ono, svi pričaju srpski jezik zbog Džaja. Aha. I da kažemo Džaja, Ilija Pantelić i Anto Drobnjak, oni su ostavili, da kažemo, najdublji onako trag u Bastiji. Posle Bastije prelaziš u Metz. Tako je. Daj mi nešto šta pamtiš iz Metz, neku utakmicu. I sa Metzom si dogurao isto daleko u Intertoto kupu. Da, izgubili smo finale od West Ham United. Od West Hama, da. Tu si dao gol, ali u dve utakmice oni su bili bolji. Jeste, jeste. Pa, igrali smo tad sjajno, imali smo, to je godina posle gde je Metz bio vice šampion. Ja sam odigrao dve sjajne utakmice proti Metza sa Bastijom, postigao go i kod kuće smo igrali 0-0, a u Metzu smo dobili 0-1. Gde je Metz odlučio da me kupi, bio je tada čuveni Bruno Rodriguez u špicu, Luis Saha, onda Dani Boffan, Frederic Meriu, Vladan Lukić, imali smo stvarno ekipu, Lionel Letizy, golman. Te godine smo igrali finale Intertoto Kupa, kvalifikacija Lige šampiona i Kupa UEFA sa Crvenom zvezdom 98. godine. Sve sam odigrao evropsko takmičenje u roku od 3 meseca. Kako je bilo to sa zvezdom? Ajde malo se prisjeti. Pa, to je stvarno utakmica za pamćenje. Dve utakmice po 90 minuta u Beogradu, gde je Zvezda bila dominanta, gde su nas stvarno u prvi 20 minuta rasturili kao niko do tada. 2-0 za Zvezdu i Bruno Rodriguez postiže posljednju minutu 2-1. Gde je Perica Ognjenović posle čuvenog gola dobio žuti karton, otišao prema severu. Drurić igra u sjajnoj formi, pokojni Bunja, onda Perica koji je igrao kao na motoru, to je bio van serijski talent našeg futbola. Utakmica u Metzu 120 minuta na penale. Ja mašim penal, treći penal seriji, gde sam imao i malo problema u Metzu posle utakmice. Vladan Lukić, sećam se da nije teo da igrao povratnu utakmicu, a ja sam igrao. Tako da nije bila laka odluka, ali profesionalci smo, tako da smo morali. Sa navijačima si imao problema? Pa ne, mislim, to je bilo dosta prozivki tada, zvezdinih, kad prođeš po desnoj strani, pa to je sasvim normalno da svako želi da svoj klub pobedi, a kad igra Srbin jedan u drugoj ekipi, normalno da kaže, malo povuci ručnik. Ne, ali kad si promašao penal, kažeš mu si probleme. To je bila jedna čudna situacija gde Džaja prelazi u tunelu. Ima jedan veliki tunel ispod zapadne tribine gde me zagrali, ovek se zove, Carlo Molinari, predsednik, mali Italijan koji je bio čuveni, bio stvarno mnogo dobar predsednik, ovako i čovek. Sve to gde je on video da je mene Dragan Džajić zagrlio i kaže, jeste li si ti to namerno umašio, ja sam pogodio prečku. Ja sam u šali rekao, jesam, mislim, predsjednik Meca nije nikad to čuo, ali je u jednom momentu rekao kao nije mi se svidelo tvoj promašaj kao protiv Zvezde. A ja sam stvarno tu utakmicu dao maksimum da pobedimo. Znači, želao sam da Mec pobedi, normalno, to je moja ekipa. Ja želim da idem dalje, da tad si igralo sledeću utakmicu sa Lyonom, treće kolo i sve to. Igrali smo posle toga derbi protiv Nancija, gde sam bio na klupu. I gde sam ušao posle 15 minuta i dao gol. Gde smo pobedili, sećam se i opet sam postao, tako da... A i da si hteo da promašiš, ne bi pogodio prečku. Ne bi pogodio, pa normalno. Ali to su sve fudbalska ta nagađanja. I dan danas mi navijači kažu da si namerno promašio penal, ali... Navijači Meca? Ne, Zvezde. A navijači Zvezde? Zvezde, da. Či zakloni su ti, da, i dan danas.
Možda si najbolju utakmicu u dresu Meca odigrao u tom polufinalu Liga Kupa protiv Montpellier. Dobili ste 4-3, a ti si dao 3 gola, mislim. Tako je, tako je. To je bila utakmica za pamćenje, jer to je bio jedan težak period. Vladan Lukić odlazi u martu mesecu iz Meca. Presednik, zbog bombardovanja? Da, počelo je bombardovanje. Samo jedno jutro došao kao jestro, kao dođi vama, kao idemo kod predsjednika. Ja kažem šta je bilo, kaže ne mogu, kaže želim da se vratim, kao da pomognem mom narodu, bombardovanje. NATO bio je ogorčen. Samo u jednom momentu, sećam se, Sara mu imala par godina ćerka i njegova žena, to je trajalo 2 dana i on je otišao dole na ovdje, to jest u Beograd, na ratište. Ja sam, Luka je slabije pričao francuski, prevodio sam. Predsjednik je u jednom momentu mislio da se on, da se on šali i sve to. Čak je i tražio džipa da ima, kaže, za terenske borbe protiv NATO zločinaca da koristi. Predsjednik mu je dao, izašao mu je u susret i ja sam imao jak pritisak. Tad je bilo TF1, ona, France 2, France 3. Aha. Televizija Francuske, gde su svaki drugi dan dolazili, snimali treninge, pratili mene, da li ću ja da se vratim. To su bile posebne emisije na televizijama. Ali ja u tom periodu nisam mogao da pomognem nikako, niti je Vlada Lukić mogao da pomogne na svom narodu. U tom momentu mogao je ovako energetski ili da neku podršku svom narodu, razumeš, ali vojno smo mi tad bili inferiorni u odnosu na NATO. Treba sagledati stvari drugačije, ali taj period je za mene bio onako mnogo težak, gdje je moja familija bili ovdje, roditelji. Tad sam odigrao najboljih 3 mjeseca u Metu. Postigao sam 11 golova za 3 mjeseca. Plasirali su finale Coupe de la Ligue Francuske 8. maja protiv Lansa. Dao Parizu 3 gola tada. Sjajno igrao u prvenstvu, tako da to su ta 3 mjeseca gdje su mi dala onako snagu posle svog dešavanja što se zbivalo kod nas. A dok si prevodio predsjedniku to što Lukić priča, ti je bilo čudno? Pa ja sam bio iznenađen, nisam se nadao stvarno da će da ide. Nije ti najavio šta će da kaže? Ne, nije mi ništa rekao, sam mi rekao idemo kod predsjednika da pričamo nešto. I meni je bilo čudno to, znam da je stalno pratio dešavanje, šta se dešava na Kosovu, ovo, ono. Jer je Luka jedan veliki patriota i stvarno je davao 200% sebe u vole da zna sve o šta se dešava, kako se dešava, koliko je ljudi. Bio je stvarno neverovatan po tom pitanju, ali bio je sjajan fudbaler pre svega. Se čuo skoro sa njim, imao je zdravstvene probleme. Jeste, čuo se. Se oporavio, kako je? Jeste. Ima je ugrađen stent, sve je okej, igrao je fudbal kod njega u Sopotu, tako da je sad sve okej, uradio to preventivno, nazvao sam ga, čuo sam se s njim i to je to. Hvala Bogu. Koga ćemo iz Meca za top 11? Ja bi Mladena Lukića ću sigurno staviti, ali ajde ako biramo iz Meca da stavimo jednog, Letizi je bio golman? Sjajan golman, golman reprezentacije koji posle toga otišao u Pariz. Tu je bilo fenomenalnih igrača, od bekova, štopera, Rigobert Song, Silvan Kastendović, Dani Buffon. Dani Buffon je da napravio posao. Federic Merieux, to je bio strašna desetka. Frank Rizeto, Jeff Strasser. Onda... Van Hadenhoven. Tako je. Gerard Bartiklo. Ja bi tu izabrao Luis Saha, koji je bio sjajan, perspektivan, bio klinac. Sećam se u finalu Intertoto Kupa. On je postigao gol u Londonu 0-1 kad smo dobili i nažalost izgubimo kući 3-1. Bila je 2-1 gdje sam ja postigao taj drugi gol u finalu. Eto, ja bi izabrao Luis Saha. Luis Saha, može staviti ga u špic. Da. Stavi ga u špic. Kako ste sarađivali, što na terenu, što van terena? Luis Saha je meni odgovarao, te godine smo ja i on dosta odigrali utakmice zajedno kad je Luka otišao na ratište.
stvarno je bio, mnogo je bio jak, mnogo je bio impresivan u duelu, brz. Imao je problem sa realizacijom. Gde je meni odgovaralo da jedan takav igrač pravi dosta prostora, umara odbranu, da sam ja imao tu završnicu da pakujem, da postižem golove, tako da mi on u svakom slučaju tu najviše odgovarao kad smo igrali zajedno špicu. Neka dobra van fudbalska priča za njega, jel ima? Ima. Da je, kad god smo putovali autobusom, kad god, pošto smo imali onaj toalet u autobusu, pošto je on bio toliko crn i toliko je ovaj, gde god je voleo da spava na onom hodniku, to jest u prolazu autobusa, gde sam ga nagazio jedno 20 puta, ali se ne vidi dole, stalno ležu dole i spavao, to nisam vidio u životu, da čovjek kako zažmuri, on zaspi tako. Bio je neverovatan. Neverovatno, znači, samo čuješ jedan put Louis vrišti, ono, nagazi ga ovaj, nagazi ga onaj. A što je spavao dole? Pa neverovatno, želeo da se ispruži sve to, ali stvarno nismo, a posle smo imali u glavi da Louis spava dole i da moramo da vodimo računa. Dobro, posle 3 sezone u Metzu odlaziš u Belgiju, je li tako? I to je na neki način ta sezona mu skromno je prekretnica tvoje karijere. Si odigrao fenomenalno. Sve se namestilo. Da. Tu sam imao jedan problem u Metzu, da sam... Tu je bio i Luka. To se desilo 1999. u februaru mesecu. Imao sam sa kapitenom mojim, Frederikom Erijom. Igrali smo, sećam se, protiv Monaka, ali on je voleo uvek da odigra na špica i da mu špic vrati loptu, i tako i sa Sahom, i sa Lukom, i sa Rodriguezom, i sve to. Gde mu ja par puta nisam odigrao loptu i gde smo se jedan tu zakačili. Nažalost smo se tu pobili ispod tuša i tu je za mene bio kraj u Metzu. Pošto on bio kapiten i imao autoritet i sve to. Joel Miller, pričali smo ono sa strane, odigrao sam tu sezonu stvarno fenomenalno do kraja i imao sam kod Radomir Antić me hteo u Oviedo, tad je otišao Đole Tomić, dal Saša Ilić, onaj Martinović, ta sezona. I onda mi je Dani Bofan rekao jednu rečenicu, kao pići, kao mali, kao idi, kaže, u Belgiju, kaže, tamo ćeš se probirati, igraćeš u Anderlechtu i bit ćeš, kaže, kralj. Gde me Hugo Broz tad gledao, on je bio na nekom trenažnom, onom, za neku licencu, da, u Metzu. I on je gledao baš tom periodu, 99. da sam ja dao 11 komada i rekao, kaže, kako ovaj kao igrač, kao ovaj mali, kaže, što ne igra on. I onda je insistirao, sećam se ja, da me dovede, to je trajalo 2,5-3 meseca, ja nisam teo da idem. Teo sam Španija i na kraju sam ovo izabrao pravu ekipu, gde sam bio prvi strelac i otišao u Anderlecht posle. Ko je izvukao deblji kraj tu potušen? Potušen? Pa bio sam nezgodan. Ja sam, ako si zaborio, ja sam bio šampion dva puta Srbije i jedan put treći sam bio u bivšoj Jugoslaviji u Rvanju, grčko-rimskom stilom. Tako da potušom nismo mogli puno onako goli da se bijemo, ali sam ga uhvatio u klinč, tako da to možete pitati. Vlade Laukić je pitati, najbolje. Tuširo si ga u rvanjskom stilu potušen. Da. Dobro. Ali to je sve zaboravljeno, tako da... Jasno. Karijera u Muskronu počinje fenomenalno. Znači, na debiju dva gola Beršotu. Tako je. Posle toga opet serija golova, dao si gol i Brižu, i Anderlechtu, i ta sezona i snova. Tad je bio rekord, da li sam dao 12 golova u 6 utakmice. To je bio rekord neki u Belgiji, ali sam odigrao, ne znam, neki broj minuta, nisam igrao jednu utakmicu, ali tako nešto, bio sam povređen. Da li 5 utakmica, 12 golova. I to je bila neka statistika gde sam davao svakih 50 minuta gol, tako nešto. Počeo sam sjajno. Završio sam prvi strelac sa 20 nešto golova, ne mogu setim tačno. I, nažalost, u aprilu sam se povredio. Imao sam povredu skočnog zglobova, gde sam imao prelom. I gde nisam mogao da stvarno napravim, da postignem preko 35 golova. A bila je takva sezona da sam mogao da postignem 40 golova te sezone, kako sam igrao. Da pomeriš neke granice. Da. Koga ćemo iz Muskrona? To je bila sezona 2000-2001. Tako je. Ja, koga si imao sve? Olivier Bessenger,
tu pozadi, Marko Kasto, Deni Leni, Kevin Pekio, Giovanni Senjeve, Aleksandar Teklak, Gordan Vidović, Mihal Ževlakov. Dejan Mitrović, da. Vezni red Clayton, Brazilac, tako? Tako je, tako je. Pa, vidim da nema tu, bila su dva sjajna futbolera, braća Ževlakov. Evo ga, Mihal. Mihal Ževlakov, bravo. On, dečko koji je odigrao preko 100 utakmica u Poljskoj, sjajan štoper, bek, koji je posle toga došao u Anderlecht na moju preporuku i Hugo Brosa da ga Anderlecht uzme, završio igru u Olimpijakosu u Turskoj, stvarno napravio sjajnu i sjajan je momak, sjajan igrač, tako da bi njega stavio kao štopera, da kažemo, desnog. Dobro. Če tu pored Sebastiana Pereza. Da. Mihal Ževlakov. Kakvi su Poljaci? Ajde, kada je mentalitet u pitanju, jel? Su slični nama? Ne. Poljaci imaju... Nemaju neki mentalitet što se tiče i fudbala i ovako. Dosta su povučeni, dosta su da kažemo, na neki način više okrenuti crkvi, pobožni, slušaju žene dosta, za razliku od nas, tako da ovako su radnici, veliki radnici, imaju veliki kvalitet, ali im fali to nešto da budu još bolji. Ne znam kako mogu da vam to opišem. Ali Ževlakov slušao ženu, jeste? Jeste, i danas. Šta imaš još zanimljivo za njega da mi kažeš? Uf, ima dosta stvari, ovaj se zove, i kad je... volili smo tako, posle utakmica, pošto bi imalo onako onaj velike džakuzi i sve to, i da proslavimo, i bilo je tu stvarno lepog druženja u Belgiji. Stvarno, Belgija je jako, jako interesantna zemlja za sve sportiste, ovako, futbolere. Šalili smo se dosta i stvarno, ako se setim neke ovako zanimljivosti, voleo bi da... Vratit ćemo se na njega, ako ti padne na pamet. Posle sezone i s Novom Uskronu, logično je da se ide korak u napred. U Belgiji korak u napred znači Anderlecht ili Briš. Ti si u tom trenutku odabrao Anderlecht i posle će istorija pokazati da nisi pogrešio. Evo sad je, da se vrati na Muskron, sezona 2000-2001, gde ja postižem preko 20 golova, imam taj lom noge, dajem go Borussia iz Dortmunda, igramo s Tottenhamom, Chris Waddell, u Briselu pravimo sastanak, Matija Zamer, svi, dogovoram sve sa Borussiom Dortmundom. Sa Tottenham imam da biram dve ekipe gde ću da idem, imam taj lom noge, sve to pada u vodu nekako. Ko zna šta bi se desilo da nisam polomio nogu, kakav bi mi bio razvojni put, futbal i sve to, gde Anderlecht stvarno i dan danas sam im zahvalan do neba. Dolaze u Muskron, ja sam sa štakama, noga u gipsu, tad se plaća najveći transfer u istoriji belgijskog futbola, 135 miliona belgijskih franaka i 15 miliona ako se kvalifikujemo za Ligu šampiona. Sve ukupni transfer 150 miliona, gde kvalifikujemo se za Ligu šampiona u grupi, tad je bio Real Madrid, Roma i treća ekipa, Dinamo Kijev, mislim. Anderlecht me kupuje. Šalje me na operaciju, pošto mi noga nije dobro zarasla. Radim operaciju, sve kaže polako, nema nekih problema. Ja 6 mjeseci ne igram u Anderlechtu. I stvarno i dan danas sam im zahvalan, gde odigravam svoju prvu utakmicu u Antwerpenu. Ulazim u drugom poluvremenu, 2-0 gubimo, dajem go i nameštam go. Dobijem utakmicu 3-2 i od tada odjedan put počinje ono famozno, cela tribina mi skandira jastro gol, ole, ole, to... Niti samo to očekivao, niti ne znam kako se to desilo. Niti ko je to bio inicijator od svega toga. Možda zato što u tom periodu igrali smo
Romom, gde je mene bio Bati Gol, bio mi je idol. I, Batistuta? Tako, aha, tako je. Gde sam isto postigao gol proti Rome, gde imamo slike zajedničke i sve to i... Ne znam, možda i zbog toga da se to sve tako... 100%, nema šta drugo, da, da, da. Čak mislim da je bio neki tekst u to vreme da ti je zbog Bati Gola nadenut nadimak Hjestro gol. Da, verovatno. Mislim da je bio tekst. Verovatno, da. Ta utakmica pomenuo se sa Interom i taj duel sa Dekim Stankovićem. Kako je do toga došlo? A da, to je bilo stvarno nesrećan slučaj. Sećam se da je Mancini u... to je bio možda negde 80 minuta, ali 5 minuta lopta ne izlazi, Deki treba da izađe. Aha. Ne znam, ne mogu sad, Miha je bio na tribinama, nije igrao, da li imao kartone i trebao je da izađe, 5 minuta lopta ne izlazi. Gde Aruna šutira, lopta prelazi Tolda, udara u stativu, ja treba da dam go, da li da iz prve da dam go ili da, ovaj, da rekao ajde da je primim na grudi. Ja sam se u tom momentu zagradio i Deki je trčao od polovine centra i pokušao da izbije loptu. Ja sam postavio ruku i onda je gažirao moju ruku. Gde sam odmah osetio da je bio prelom. Nesretni slučaj. Gde je Deki u tom momentu rekao, kaže, brate, nije pukla ruka, pukao je kostobran. Ja kažem, brate, pukla je ruka i kostobran, rekao 100%. Tako sve je otišlo. Da. Gde, sećam se, i njihov fizioterapeut, doktor i naš Anderlecht, ušli smo u svlačionicu. Pukla mi je ta jedna kost, nisu obe, znaš, i doktor rekao, kaže, nije ništa, njente, ovo, ono, ali sam znao da sam polomio i, nažalost, tu sezonu nisam igrao 2,5 meseca i tu sezonu završim prvi strelac lige posle tolike pauze, da sam stvarno imao sezonu isto i snovu. Mogu da zamislim kako je to kad te Deki šutne u ruku, mislim. Ba, Deki, još plus, znaš koliko je on bio jak i sve to, neverovatno. Još verovatno nervozan u tom trenutku što ne izlazi već 5 minuta, treba da... Pa to je bilo, znaš, stvarno mu je bilo žao. Tad smo počeli sjajno kvalifikacije za svetsko prvenstvo u Nemačkoj, gde sam ja, nažalost, u tom momentu otpao, nisam igrao, tad je Kežman ušao na moje mesto da igra, ali dobro, šta je tu, to je sve fudbal, sastavni deo igre i nikad ja to nisam zamerio Dekiju. On se stvarno izvinjavao i dan danas kad se vidimo, posjetimo se toga. Pita kako ruka, tako je, tako zaraslo. Tako je, da. S kojom kaže da se pozdravimo, s levom ili desom, rekao nema s levom. one jedne sezone ste dogurali do osmine finala Kupa UEFA i to je jedna od bolnih tačaka u tom periodu u Anderlechtu. Ispali ste od Panathinaikosa i pored pobjede od 2-0 utakmici u kojoj ti daješ oba gola, ali oni tamo u Atini, ja mislim, dobijaju 3-0 i prolaze dalje, ali tako? Jeste, to je bila prva utakmica u Atini, gde je Hugo Broz, da kažemo, igrao sa tom, sa tim sistemom, ono 3-5-2, to jeste, ne, 3... neka taktika, verujem, ni dan danas znam, seća se da smo novinari tada i svi zamerali, da sam ja bio jedini u špicu, tad Panathinaikos koji ima čuvenu ekipu od Nikopolidisa, Olisa Debea, Karagunisa, Kirijako, stvarno imali su sjajnu ekipu, svi igrači koji su te godine osvojili evropsko prvenstvo. Gubimo 3-0 i sećam se sportski direktor, Mr. Michel Verschuren, rekao je samo, kaže, imate samo da pobjedite, imate troduplu premiju. Ne mora, kaže, za neki koeficijente me je trebao i sve to. Prvo polovreme 0-0, ja postižem 2 gola, pogađam stativu, igramo 11 protiv 9, 2 isključenja za Panathinaikos, gde smo stvarno, to mi je onako jedina... Mrlja. Ne mrlja, nego žal, da jer znam da smo mogli da osvojimo te godine Kupu UEFA. Porto je igrao posle toga s Panathinaikosom, izgubio je kući 1-0 i dobili su 2-0 produžecima, jedva. Tad je Mourinho uzeo Kupu UEFA te godine protiv Celtica u Sevilji 3-2. To mi je onako bila, ali dobro, šta je tu, nema... Bilo je sjajnih utakmica u Ligi šampiona i sa Chelsea-em i sa Romom, pomenuo si, ali eto, ostala je nekako u sećanju ta sa Liverpoolom zbog one scene sa Sisoko. Da. Kako si to podneo i kako se to završilo na kraju? Pa ja sam bio suspendovan 3 utakmice. Pošto se to desilo 2 nedelje, pre toga Mihajlović je imao problem sa Vjerom u Rimu.
i on je bio suspendan od 5 utakmica. A ja sam za neki odgovor Sisoku koji mi je tad prigovorio, bio je faul na Anfieldu u Liverpoolu, faul nada mnom, i on mi je prišao i rekao mi nešto na francuskom. Jer smo imali neku čarku u Briselu da je bio penal za nas, pa sudija nije svirao penal. I sve to, i tu smo kod kornera imali neku čarku i on se toga setio i isprovocirao me u Liverpoolu. Jesi ga razumeo šta ti je rekao na francuskom? Da, on mi je rekao na francuskom. Nosi se to, a? Fils de pute, to u prevodi, prevešće ljudi. Okej, okej. Ja nisam teo ništa mu odgovorim, samo sam rekao fuck off. Blake, da razumeš. Aha. Mislim, nisam trebao u tom momentu da kažem, ja nikad nisam bio niti rasista, niti ništa. Sećam se da su postavili pitanje Embo Mpenzi i Aruni i kompaniju tada u tom momentu, kakav je Nenad, da li je sve to. Ali ja sam to rekao u tom momentu jer nisam želeo da mu kažem ime, ja sam znao ko je on. Aha. Sisoko, ali sam teo da mu kažem, razumeš, furaj. Jasno. Ostaje me na miru. Ne razumeš. Zanimaš me. Tako je. U tom momentu taj sudija danac, Nilsen, koji se opraštao od... Kim Milton Nilsen, da. Tako je. Tako on se opraštao. Da li je on... On je čuo, ali mogao da... U principu i da... Nije to bilo ništa ono da... On je napisao u izveštaju drugačije. Gde sam ja trebao da budem isto surovo kažem kao Mihajlović 5 ili 6 utakmica, ali to što je Nilsen napisao nije bilo tako. Oni su skidali sa usana i onda su UEFA skidala i onda su odlučili da će mi ublažiti kaznu, ali opet sam dobio 3 utakmice u Ligi šampiona, nije malo. Ja, ti si u stvari pre toga samo 5 minuta i bio na terenu pre isključenja, da? Ti si tek ušao u igru. Tako je. A klub te je suspendovao ne zbog toga, nego što si valjda posle utakmice ušao u sudijsku slačionicu? Klub? Aha. Ne, tako? Nisam ja ušao uopšte u slačionicu, nego me klub... Suspendovo radi ponašanja tog što sam rekao. Aha. Ali to nije bila neka kazna, da kažemo, žestoka, ali stvarno i predsednik i tad sportski direktor i trener su, svi su bili uz mene i stvarno ja i dan danas sam zahvalan zbog toga. Da, to je stvarno fenomen, znači ta priča o rasizmu. Sve shvatam, ali da posumnjaš na igrača koji kroz celu karijeru igra sa tamnoputim fudbalerima i svi su mu saigrači, drugovi iz slačionice, van stadiona, družite se, provodite vreme zajedno, pomenuo sam obom penzu, a bilo ih i mnogo u Anderlecht, je li tako? Ma da, i da neko posumnje da ti imaš nešto protiv igrača samo zbog boje kože, mislim, to mi je potpuno neshvatljivo. Ma nikad, meni su crnci uvijek bili interesantni i zanimljivi i stvarno, ako sam bio s nekim dobar, sa njima sam bio najbolji. Počeo od Aruna Dindana do Embe Mpenze i kompanija, tad je bio isto Traore, sjajni igrači, razumeš, nikad nisam imao problema s njima. To je bila jedan detalj, Sheik Tiote je bio tada pokojni što je bio u Newcastle i sve. Aha. To na treningu, gde posle svega toga on je bio malo grublji ovako na treninzima, razumeš, da me udario, razumeš, i u jednom momentu ja sam ga samo gurno, gde su novinari isto napravili tu scenu kao evo ga opet. Tako da, to je tako ono, kad se potrefi kao Novak Đoković koji je pogodio sad ovog linijskog sudiju, slučajnost, tako da kad to se nekada poklopi. Kad ti prilepe neku etiketu, ti si završio svoje. Znači, najgore kad ti neko prilepi etiketu onu koju ne zaslužuješ, ali ja. To je tako u životu. Sami smo nekad krivi za te stvari. Apsolutno. Daj mi najdraži gol u dresu Anderlechta. Neki za koji si posebno vezan. Ima ih, stvarno sam postizao fenomenalne golove u Anderlechtu, ali ako treba da izvojim, to je protiv Bordeauxa, na primjer, u Ligi šampiona, na primjer. Mm-hmm. Zbog lepote gola ili zbog neke specifične situacije? Ne, to je bio gol koji je, tu sam utakmicu stvarno odigrao fenomenalno. Sećam se, u Bordeauxu sam dao, ne zna se koji je lepši gol, da li onaj u Bordeauxu što sam dao petom, ili ovaj u Anderlechtu koji sam dao sa 30 metara levom nogom. Kao Žigić, ono što je dao proti Rome, taj gol. Da je Rame samo pogledao ovako loptu, nije imao momente ni da reaguje. Znači, eto, taj gol u Briselu proti Bordeauxa, to je stvarno, da kažem, evro gol. Koga ćemo iz Anderlechta sada za top 11? Pa ja iz Anderlechta stvarno... Fenomenalna konkurencija, dakle, ovde sam moraš da povedeš računa. Ti zakačio Zvonka Milovića. Kako ne, kako yes, ne. Da.
Zvonko je ovaj... Filip De Vilde isto bio. Da, to su dva sjajna golmana i Zvonko i Filip De Vilde, legenda belgijskog futbola koji su stvarno imali fenomenalan odnos. Ja i Zvonko smo ostajali, to jest ja sam ga stalno ostavljao posle treninga da vežba slobodnjake, penale, ali stvarno nikad nisam šutirao penale i slobodnjake, a sa njim sam naučio i slobodnjake i penale, gde posle toga nisam nikome ni davao. I proti Panathinaikosa u kupu UEFA tada i proti Genka i proti, dao sam 5-6 golova i slobodnjaka i dao sam sigurno jedno 20-ak penala, gde sam sa Milojem dosta radio, gledao golmana do zadnjeg momenta i stvarno mi je dosta značio i kao saigrač i kao čovek, jer Zvonko je stvarno jedan veliki čovek i dan danas se čujemo i sve ovo što se njemu desilo, to je sudbina da kažemo, ali on je toliko jak, toliko da je neko drugi na njegovom mestu ne bi bio takvog duha kakav je Zvonko. Ali ima tu i Per Zetterberg i Aruna Dijan. Njega mislio malo pre? Njega ću staviti sigurno, da. Njega sam mislio kao desetka, da, koji je sjajan futbaler, ali igrač s kojim sam najbolje sarađivao i s kim sam igrao fenomenalno, koji mi je odlačio kao Luis Saha, na primer, odbranu i sve to je Aruna Dindan. Igrač koji je stvarno ta snaga, taj dribling, to je neverovatno, to stvarno ne može se opišiti. Hoćeš Dindana onda ili Zetterberga? Pa stavit ću Arunu Dindana. Ajde, stavi ga pored Sahe. Da. Pa ćemo da vidimo na kraju ako ostane nekih slobodnih mesta, možda dodamo i para Zetterberga. Da. Kakav je bio Dindan ovako van terena? On je bio stalno se šalio Šaljivđija i stalno je pevao pesmu od Ace Lukasa, moje su noge umorne, znaš ona pesma. To si mu ti pustao pa je. Da, da, i stalno su pevali on i Žilde Bilde i svi za Vlakov, tako da imali smo tu, malo je tu dosta naših futbolera, tad je bio Besni Hasi, Alabamac i Zvonko Milojević, Ivica Mornar. Lovre. Lovre, tako je. Aleksandar Ilić, štoper, sjajan, koji je bio i u Španiji, u Brižu i to. Tako da smo imali dosta ovako lepih momenata. Da. Jesi dovoljio Dindana možda ode u Beograd? Aruna nije nikad dolazio, ali kompanija je bio jedno 20 puta. I po splavovima i ovo i dan danas dolazi. Da, on je sa Kolarovom dobar isto. Da, da. On je tad počinio tako tek, kad si ti bio? Da, on je počinio, nije, on je do 2003. ušao u ekipu kvalifikacija Liga šampiona proti Rapida iz Bukurešta, to mu je bila prva utakmica. Gde sam ja rekao i Hugu i Franki Verkauteranu da je mali odličan, da ga osjećam dobro i da može da parira i da igra. To je bila onako dilema i sećam se, tu je bio Zetterberg protiv da igra, jer on je tad bio isto legenda kluba i sve to, ali je imao i moju podršku i ostalih da igra, on je tad debitao sa 17 godina. Kakav je bio ovaj Mbomo Penza, kad smo ga već spomenuli? Bio je fenomenalno krilo, stvarno igrač koji je iz suga pravio razliku, radio za ekipu. I on i Emil su bili igrači koji su bili onako robustni, brzi, niskog rasta, ali stvarno pravili su veliku razliku i napravili su dobru karijeru. Ok, Jestro, posle te sjajne avanture, da kažem, ajde, cijela epizode u Briselu, u dresu Anderlekta, ti donosiš odluku da odeš u Emirate, je li tako? Da. Jel nisi više imao neke ambicije da se dokazuješ u Evropi ili u tom trenutku je ovo bila ponuda koja se ne odbija? Pa imao sam, tad mi je bio menadžer Peđa Mijatović i imali smo Betis, Sevilju, Marseille, Metateo, imao sam Bešiktaš dva puta, Lučescu dolazi u Istanbul, dolazi u Brisel, ja sam bio u Istanbul isto, nismo se usaglasili, Andalek nije teo da me pusti tad 2004. 2005. nisu teli da me puste i onda sam u tom momentu dobio ponudu od Alaina iz Emirata. Peđe me zvao da završavam Marseille ili Betis, ja sam rekao Peđe, dobio sam ponudu tri puta bolju. I nisam pogrešio. Mislim da sam napravio sjajan potez gde
I dan danas imam sjajne prijatelje iz Emirata, počev od šejh Muhameda bin Zayed Al Nahyana, od šejha Za, s kojim dan danas se čujem i družim i sarađujem. I pomažu mi dosta u mom poslu. I, jer mislim, igrač koji igrao samo Evropu, mislim da ono što sam ja doživio u Aziji, što sam igrao, to ne može se doživi stvarno. Taj neki drugi način igre, mentalitet, upoznati neku novu kulturu i sve to, stvarno je jedan plus za igrača. Tako da, veruj mi da mi je to jedan od boljih izbora. Bez obzira što sam tad bio 30 godina, ono, nisam bio... Peđa rekao, se naljutio? Ne, Peđa je bio oduševljen. I dan danas kad se sretne i vidimo, on nije mogao da veruje kako je to bilo organizovano, kako je to bilo... Sjećam se, došao je sa svojom ženom i sa njegovim pokojnim kumom u Brisel i iz Brisela smo letili za Abu Dhabi. Kako je Peđa kao agent? A Peđa je sjajan, pre svega kao momak i kao igrač, to ne treba trošiti reći, a kao agent, on i danas se bavi agenturom i neko ko je od reči, ko stvarno savjetujem i ovim današnjim mladim generacijama da se predele za neku sportsku priču nego za van sportsku, što se kaže. Ti si na debitantskoj utakmici za Al Ain ušao u istoriju kao strelac 10.000 gola u istoriji prvenstva Ujedinjenih Arapskih Emirata. Tako je. Prva utakmica protiv Al Nasera. Al Nasera, znači derbi? Da. U derbiju? Da. I to je se ispostavilo, na kraju sam otišao ja u Al Nasera iz Al Aina, gde sam isto napravio sjajne rezultate. To je utakmica isto, nevjerovatna. Posle tri minuta postižem gol, a posle pet minuta dobijam crveni karton. Šta si radio? Ma, ništa. Udario me, taj igrač me... Ne, taj igrač me... Pljunuo me i udario me pesnicom u leđa. Ja sam samo odreagovao ovako, nisam ga udario, on je pao. Oni su dosta teatralni u tom arapskom svetu. Počeo od golmana koji se bacaju parade pa se valjaju. Odbrani igrači gde smo mi dosta nadmoćniji i jači, gde oni pokušavaju da te isprovociraju, da se oseti taj, da dobiješ karton ili šta god. Mislim da je drugačiji fudbal, to treba navići se malo igrati. E, se osjeća tamo taj navijački fanatizam, recimo kad si prelazio iz Al Aina u Al Nasr, je li bilo nekih nemira i to? Pa nema toga, ali kad bi vam rekao da u Al Ainu bude po 15.000 svaka utakmica, gde su fanatici, gde stvarno prate fudbal, gde i raspoznaju i kvalitet i sve to, to je stvarno neverovatno. Ali poštuju kad si u jednom klubu, ne bi volio da sam bio u Al Ainu pa da odem u Al Wahdu. Ali Al Nasr je u Dubaju, pa tako da to je isto derbi, ali nije to sad rivalitet neki kao sa Al Wahdom iz Abu Dhabija ili sa Al Jazeerom, razumeš? I više derbi Al Nasr Al Wasl iz Dubaja, nego ili... Da. Znaš šta me zanima, pošto si ti u svakoj zemlji u kojoj si igrao važio i za zavodnika van terena, kako si se snašao u Emiratima tamo gde je to strogo kontrolisano i gde moraš da vodiš računa, šta i kako radiš? Pa nema tu šta, ja sam tada, da kažem, živeo svoj život, bio sam malo onako po tom pitanju čudan, ja sam volio da živim onako kako ja hoću i nisam ne zameram sebi ništa. Bio sam to što jesam i živeo sam onako kako želim. To, hoću da kažem, nije bilo ljubavnih avantura tamo, jer to bi bilo onda vrlo opasno. U Emiratima, da. U Emiratima možda imaš ljubavne avanture, sve je dozvoljeno. Aha. Nemaš pravo da se ljubiš na javnim mestima i sve to, ali ti možda imaš i ljubavnih avantura koliko god. Aha. Gori su oni od nas, nema da brineš ti to. Oni imaju više tih avantura nego mi. Znači, nisi se ostručavao. Da. Ok, ajde jednog igrača iz Al Aina, recimo. Ne mora Al Nasr, ili izaberi jednog iz ta dva kluba. Zato je nemoćno da staviš sada iz svakog po jednog. Pa... Jesi jedini stranac bio tamo ili... Nisam bio jedini stranac, tu su bili
Dodo Brazilac, bio je Ibrahima Diake, koji je napravio sjajnu karijeru iz obale Slonovače. Evo da, ako bi birao, Ibrahima Diake. Ibrahim Diake, aha. Ibrahim, da. Aha. Evo ti Diake, šta je igrao? Pa on je bio vezni, da kažemo, desetka osmica. Ali ja ću ga staviti na osmicu, da kažemo. Može. Diake. Da. Aha. Tako. Jedan tip Sedorfa, Klaren Sedorf. Znači, jake noge, s loptom, mnogo moćan, sjajan pas zadnji, zna da postigne gol. Igrač koji je tad igrao za nas samo za Ligu šampiona. Mm-hmm. Nije bio registrovan za, pošto je igrao u Al Jaziri, i onda smo imali pravo četvrtog stranca, gdje je Diake bio tada u Ligi šampiona, gdje smo igrali finale Lige šampiona Azije. Nažalost smo izgubili od Čobuka iz Koreje. Tu informaciju nemaš, verovatno. Nisam to izvukao, da. Da, i ovaj, 2-2 smo igrali u Koreji, 3-0 smo izgubili kući, pošto se igraju dve utakmice. Aha. I Diake je igrao tad sjajan, ovaj, sjajne utakmice i dosta nam pomogu, tako da... Njega... E se sa njim družio najviše van terena? On je u principu onako, živeo više u Abu Dhabi, ovaj, ali više sam se družio ovako sa nekim trenerima. Tad je bio Jordanescu trener, pa posle toga je bio i Walter Zenga, tako da sam se i sa Walterom tu dosta družio. Više s trenerima nego sa tim igračima, ali nije bilo to tih druženja toliko tamo. I eto šta je sudbina, znači pomogneš Zvezdi da prođe dalje promašenim penalom, a par sezona kasnije završiš na Marakani. Da. Za koga si navijao u detinjstvu? Pa za Zvezdu. Tad je ovaj... moj otac je nešto kao voleo Hajduk i Splita, pa kao mene stalno ajde navija za Hajduk, Splita i sve to. Ali ja sam voleo Zvezdu i onako ko nisam mogao da navijam za tuđe, što se kaže. E to mi je bilo zanimljivo. Mnogo je ranije bilo navijača Hajduka ovdje u Beogradu. Da, moj otac je na primjer obožavao Hajduk i onda stalno mi je... A iz kog razloga? Zbog igre i... Pa zbog igre, zbog... Aha. On je znao te i ranije generacije i sve to. To rekao da nije možda neke veze sa Splitom i to. Da, nije... Mene su zvali Alen Bokšić kad sam bio klinac. Ono, bio sam brz i onda... I onda ovaj, Čale kaže, ajde navijaj za Hajduk, ako Zvezda dobije ili Hajduk, ko dobije, navijaj za... I ovaj, u školi su oni znali da ja volim Hajduk, ali da sam voleo da sam navio za Zvezdu. Aha, aha. Nikada za Partizan, tako da. I kad je usledio taj poziv iz Zvezde, ja si razmišljao dugo ili... Tad sam bio u Al-Naseru iz Dubaja i ovaj, Pixi me zvao. Pitao me kakva je situacija i sve to i da li postoji mogućnost da dođem. Rekao sam, vidjet ću da razgovaram sa klubom i sve to. Ispostavilo se da može da se napravi ovaj kompromis i došao sam u Zvezdu. To je bio ovaj, stvarno nešto onako za mene, jer sam trebao da potpišem za Zvezdu 96. Sa Giant sam bio na razgovorima na Marakani, ali sam tad potpisao bio za Lille. Predugovor, i bilo je nemoguće tad u tom momentu da Zvezda plati toliko obeštećenja. Si očekivao možda da ostaneš duže na Marakani, da osvojiš neki trofej, da napraviš neki veći iskorak u Evropi? Pa znaš kako, mi smo tu sezonu odigrali 2007-2008. Nismo imali poraz u prvenstvu. Završio sam prvi strelac lige. 13 golova. Tako je. 19 sve ukupno sa kupom. Sa kupom, i, da. Ovaj, jednostavno nisam ovaj, imao, da kažemo, podršku ljudi iz kluba tada. Imali su neku novu viziju, ja sam tada imao 32 godine i rekli su kao da žele mlađu ekipu i sve to, a mogao sam da odradim narednih 2-3 godine isto fenomenalno, ali to je bilo tako. Zamislite kad ste prvi strelac lige i kad niste poželjni više u svom klubu. To je ona sezona kad je Zeman počeo na klubu, je li tako? Ne, to je bila druga sezona. Kad si ti otišao? Ko je bio na klupi kad si ti bio? Bio je Kosanović i Sale Janković. Si zakačio Rangers? Da, ja sam potpisao tada. 0-0 na Marakani. Da. Tad sam ja potpisao, tog dana. To je onako bila lepa šansa da se izbori plasman. Pa kažu da sam im ja falio tu utakmicu da prođem. Aha.
Zakasnio si za koji dan? Da, zakasnio za koji dan. Najdraži moment u Zvezdi. Dao si 3 gola Smederevu, 2 Banatu. Pa gol protiv Partizana, da kažem. U polufinalu kupa. A polufinalu kupa, da, pošto u prvenstvu nisi dao, je li tako? U prvenstvu sam jedan... bio namestio, bio penal na mnom, 4-1 kad smo dobili. Aha. I igrali smo 2-2 na INA i 1-1. Aha. A to u kupu? 3-2, 3-2 za Partizan. Aha. To je ono čuveno... Kad je sudija ovaj, svirao ofsajd, Milijaš nije bio 10 metara ofsajda. Tu smo bili potkradeni, umjesto mi da pobedimo tu utakmicu 3-2, izgubili smo 3-2 i Jovetić je dao gol u zadnju minutu. Kakav je bio gol? Bio je neki onako, ništa specijalno, ali u mom stilu, razumeš? Da li je koroma nešto šutno, ne mogu setiti mi, ja sam samo produžio loptu u gol sa neki 7-8 metara. Ajmo sad jednog igrača iz Zvezde. Šta ti fali tu? Fali ti golman? Fali ti štoper, levi bek? I još dvojica na sredini, kako? Pa evo, u Zvezdi imali smo sjajnu ekipu i... Stvarno sad kad bi... teško je odabrati, da li Basta, da li... ima tu Ivar Anđelović, golman koji je bio sjajan, Bajković... Onda Castillo, Koroman, Milijaš, da, bilo je puno stranaca. Bilo je puno stranaca. To je onaj period kad je puno stranaca prolazilo kroz tim, ali redko ko je uspevao da opravda očekivanja. Kažu da je Segundo Castillo jedan od jačih stranaca koji ga u jeste, bio je sjajan ovaj, igrač i momak stvarno koji je radio za ekipu, znao da je dao gol. Kad jedan zadnji vezni da 7-8 golova namesti 5-6, to je stvarno pravi futbol. Si zakačio Barkosa? Jesam. Jel te posle iznenadilo da je došlo do reprezentacije Argentine, a svi znamo kako je prošla njegova avantura u Zvezdi? Da, ja sam mu dao malo, da kažemo, neki... pogurao sam ga da bude bolji, da se... ovaj. Otrazni u tom periodu u Zvezdi, jer pričao sam mu da imao jako interesantnih stvari, kao špicu, nego na trenizima bude jedan od boljih igrača, čim dođe utakmica, totalno nije se uklopio jednostavno u igru, u ekipu Zvezde. Ja sam tu bio, igrali smo s jednim špicom i onda bilo je teško. Da smo igrali s jednim špicom tada u tom periodu, igrali su mali ovaj Kolumbijac Molina, levo, Koroman desno i onda je bilo teško ovaj, sa dva špice igrati u tom sistemu. A kako si ga osokolio? Šta si mu radio? Šta si mu pričao? Pa pričali smo ovako, plus imali smo jedan incident gde sam ga ja nešto zagradio, on me udario pozadi pa sam ga jurio po celom terenu, tako da su... Na treningu? To je bila priča, to je... To i danas kad pitate ove igrače o tim situacijama, to je bilo stvarno za... Kada si ga stigao? Pa sreće nisam ga stigao, ali inače pobjegao u hotel tamo Zvezde, tako da... Ali danas se smijem o tome. Ok, šta si rešio, koga ćeš staviti iz Zvezde? Hoćeš Bastu? Pa da imaš desnog beka? Imam desnog beka Basta, ali jedan igrač koji je stvarno tad igrao fenomenalno, koji mi je namestio dosta golova, njega ne mogu da ne stavim, a to je Koroman, koji je igrao stvarno tad sjajno. Ok, kupiješ ga? Da. Da, bilo je tu u veznom redu Blažića, Bogdanovića, Burzanovića, Kastilja, Koromana, Milijaša, Milovanovića, Trajkovića. Tako je, tako je. Neka anegdota vezana za Koromana? Pa, Koroman je bio, on je jako specifičan ovako kao momak i dan danas ovako je specifična ličnost, ja ga volim jer dobar je prijatelj, dobar je drug i sve to kao igrač još bolji, iskreno mislim da ima njegovih pravih, onako doskoči se kad kaže ovaj Jestrović je, kaže, nevjerovatno, kaže, ja kako god
da li centriram ovako ili onako, kaže, loše, kaže, on se pojavi tu i kaže postigne gol. Tako da uvek smo se smijali tako nekim tim njegovim pričama, šalama. Doskočicama, da. Dobro, došli smo do Turske, znači ta polusezona u kojoj želi spor, je li tako? Kako je došlo do tog angažmana? Ja sam završio prvi strelac sad u Zvezdi i mogao sam da biram. Trebao sam da idem u Los Angeles, trebao sam da idem ponovo da se vratim u Mets. Gde sam posle toga i otišao u Mets i sve to. Tako da, otišao sam u Tursku, jer Turska mi je bila onako suđena. I kad sam trebao i 2003. i 2004. da potpišem za Bešiktaš, nisam otišao i onda sam želao da idem. Tu je bio blizu Istanbul. Nažalost, ostao sam samo 3 meseca. Jer 3 meseca nisam bio isplaćen i onda sam potpisao onaj raskid ugovora i otišao iz Kođelije. Šta, došao do krize neke u klubu? Samo sam dobio ono na potpis, ovo 3 plate nisam dobio, imao sam pravo da napustim klub. Tad je bio isto Anđelković sa mnom i Tuturić i svi smo otišli zajedno. 2 gola si dao, 1 Fenerbahčeu? 3 sam dao gola, dao sam Gençler Biligi, dao sam Eski Şehir'u i dao sam Fenerbahçe. I Fener'u, aha. Da. Koji je bio najlepši? Pa protiv Fenera, taj gol onako u padu iz polu veleja, sjajan gol. To je bio gol za 2-2, tako nešto, u Izmitu, protiv Fenera, da kažem, ali u tom momentu sam bio drugi strelac lige, Baroš je dao 4, ja dao 3 gola. Ja sam tad napustio sa 3 gola u Tursku. Super, ajmo nekoga iz Kođelija sada. Fali ti, još uvek ti fali golman. Golman će na kraju, tako ja mogu na kraju da šta je. Može da dopunimo, jesu. Da, ali... Evo ti vidi, podsjeti se s kim si sve igrao. Julio Cezar je tu bio. Na Sumbu Mazuva, tam za Mutlu. Patrisni Zeko, ja te čitam ove vezne, pošto ti vezni fali, ali dobro, fali ti... Mislim, ovi špicevi su bili sjajni. Ali Serdar Topar Tepe, on je igrao u Bešiktašu, igrač koji je sjajan bio, dribler, sve to igrao po levoj strani, stvarno koji je i napravio sjajno ime u Turskoj. Serdar je za mene onako neko koje je stvarno napravio... Znači njega? Pa mogo bi njega, ali... A da imaš iz dva špice? Da, ali... Evo da kažemo da stavimo našeg Anđelkovića, Džina, po levoj strani, koji je tada igrao sjajno tada. Aha. Taman ti fali levi bek. Da. Dobro, imali ste srpsku koloniju tamo, pa ste... Eto, Džin je igrao sa mnom i u Zvezdi i u Turskoj, tako da ćemo njega da stavimo po levoj strani. A daj mi neku lepu priču za Džina. A, Džin... Kad smo došli u Tursku i sad, pošto sam ja pričao dosta jezika, počeo od ruskog, holandski, francuski, engleski, italijanski, bio sam ovako poliglota po tim jezicima sveta i on kaže, brate, kaže, ti kad bi propričao turski odmah, kaže, svaka ti čast, znaš. I onda, sećam se, posle par dana išli smo nešto za Istanbul, ja sam uzao onaj moj priručnik, tursko-srpski, i vozi nas taksista i ja kažem, Abe, Ben, Čok, Problem, Burda, ja kažem Svećice, ne znam pojma kako, samo pročitam Svećice, kako se kaže na turskom. I on kaže, brate, kaže, šta si ga pitao? Ja kažem, rekao, čuješ, rekao, ima problem sa Svećicom, rekao, čuje se naprednu u motoru. Kako znaš da kažeš Svećica? I ga sluša, se zove taksista i on izlazi, otvara onu haubu, kaže, Abe, problem je ok, Čok, i nema problema. I on govori, kaže, Tuturi, kaže, je. Kaže, Tutura, kaže, ja i ti, kaže, pojma, ne znamo, kažemo dobar dan, kaže, ovo je zna Svećica. Tako da je to bilo. A tek došao je. Da. To je bilo posle nedelju dana, da kažem. Jestro, reprezentacija, onaj debi u Bremenu,
Dobro. Prve dve utakmice Nemačka i Engleska, dakle nije moglo bolje, nije moglo atraktivnije. Ok, rezultate nisu bili kako se očekivalo. Pa 1-0, 2-1. Debi u Bremenu, gde počinjam sa Savom Miloševićem, gde imam tri šanse, pogađam golmana u glavu, pored stative, stvarno... Tad sam naučio da nemački golmani idu ovako, na jedan na jedan. Obično ovi drugi idu, znaš, ono, ruka gore, oni idu da zaštite donji deo i sve to. Pogađam golmana u glavu, protiv Engleza, Debi U Lesteru go. Postižem go, to mi je bio prvi go za reprezentaciju i stvarno, da kažem, jedan od dražih u reprezentaciji. Dva gola u San Marinu, to si već spomenuo, jedna od dražih utakmica, jedna od boljih utakmica u... Da, pa to je kvalifikacija, početak kvalifikacije i sve to. Go Slovencima u Ljubljani, Slovacima u Fukuoki, u Japanu. Kirin Kup. Nisam puno odigrao za reprezentaciju, imao sam te povrede, koleno, zlob, deki, ruku. Kad bih vam rekao da sam počeo tri utakmice, dao pet golova, sjajan učinak, tako da... Najbolnija tačka je verovatno onaj poraz u Helsinki od 3-0, tu si bio u timu, ali ništa nije išlo kako treba. I Miha je dobio crveni. Tu sam... Dejan Savićević je bio selektor. I rekao sam da je sudija Kolombo svirao tu utakmicu, Francuz, da je jako, prema našim igračima, jako arogantan, da može da dođe do nekog incidenta, da dobijemo crveni karton. I onda je Dejan rekao kao, Miho, slušaj, tako i tako, i Estra rekao to, gde se na kraju ispostavilo da je Miho dobio crveni karton i da smo izgubili utakmicu. Onim kvalifikacijama za Nemačku 2006. odigrao si one dve najteže utakmice sa Belgijom i sa Španijom i obe su završene 0-0. Tako je. Bilo je svega i svačega, ali su mreže... Pa, protiv Belgije imam pet šansi, stvarno, ono kad neće, kad... Najviše sam volio njima da dam gol. Jednostavno nije htelo, ali smo se kvalifikovali bez poraza, s jednim primljenim golom u Madridu, sjajne kvalifikacije i stvarno za nezaborav. E sad, šta se desilo na svetskom prvenstvu, to je... Druga priča, nisi bio deo, da, nisi bio deo, a pred tu utakmicu sa Belgijom, to je ona situacija kad je Petko čak izostavio sa spiska Savu i Kežu. Tako je. Stavio tebe i Ljuboju u startnu postavu i kad neće, ono što kažeš, ulazio se u šanse. To je bila utakmica, sad ću vam reći, da sam ja tu dao go, niko nas ne bi izbacio tada iz reprezentacije i Petko je bio definitivno za to da promeni, da stavi mlađe igrače u državni tim. Nažalost, i ja i Ljuboja sad kad se vidimo i kad pričamo, kaže meni, kaže Mona mi, kaže da si dao go, tu kaže gde bi bili dan danas, ali šta da se radi. Misliš da se Keša i Sava više ne bi izborili za... Pa, bilo je dosta spekulacija, dosta priče da je Petko želeo da promeni, da ja i Ljuboja i Vučinić imamo veću minutažu. Mirko te i zamenio protiv Belgija, mislim, u drugom poluvremenu. Mirko je ušao u 50. minutu, tako nešto. Pakle napadač, šteta što nije igrao za Srbiju, nego je za Crnu Goru. Mirko, sjajan momak, sjajan futbaler. Ovako isto malo lut kao ja, ali sjajna ličnost. Jesu, ajmo iz te reprezentacije, iz te generacije, znači od ovih igrača koji se zakačuju u dresu sa nacionalnim timom, da izvučeš jednog i da staviš na tabu. Šta fali? Fali štoper i fali još jedan vezni, jel' tako? U vezi si imao Kovačevića, Troboka, Vukića, Mladenovića, Lazetića, Dekija Stankovića, Đorčevića, čak i Simona Vukševića u jednom trenutku. A pozadi na štoperu Vidić, Stefanović, Krstajić. Sve su to sjajni momci, sjajni futbaleri. Kad pogledate, tadašnji špic, Savo Milošević, Predrag Mijatović, Darko Kovačević, Mateja Kežman, Danijel Ljuboj, Mirko Vučinić, Nikola Žigić, Danko Lazović. Sve sjajni napadači. Danas, ako pogledamo, pored Mitrovića imamo Jovića. Mnogo je sad lakša konkurencija nego u tom periodu, kad su bili sjajni. Špicevi, sve to.
Koga ćeš na štopera? Hoćeš štopera? Pazi, iz reprezentacije imaš pravo samo na jedno. Pa evo, stavit ću jako je nezgodno. Sad da se neko ne naljuti, ali... Štopera ili veznog, ili golmana? Stavit ću Ivicu Dragutinovića, eto. Dobro. On je sa mnom bio u Belgiji, sjajan momak, sjajan igrač. Aha. Stvarno neko koji je bio, da kažem, u senci srpskog futbala, koji je u Belgiji ostavio dubog trag u Standardu, bez obzira što nije osvojio neku titulu ili bilo što, ali je posle toga sa Seviljom osvojio i Kupu UEFA i sve to. Znači, neko ko ima mnogo dobar kvalitet, a bio je onako, uvijek je sebe ovako stavljao u drugi plan, kao nisam ja to, ali je stvarno bio sjajan futbaler i momak. Upiši ga tu pored Ževlakova. Da. Da, on je mogao da igra i na levom beku i tu na štoperskoj poziciji. Da, tako Drago. Su ga zvali u Belgiji, da. Da, bili ste nerazdvojeni u tom periodu u reprezentaciji. Jeste, jeste. Moraš da imaš neku dobru priču iza njega. Jeste, pa ja i Ivica smo bili dugi cimeri u reprezentaciji. Sećam se od mog potpisa do njegovog potpisa za Sevilju. Potpisao je u 5 minuta do 12. Znaš, ono je ranije moralo na faks da se šalje, da se provuče i sve to. Pa smo to onako prolazili zajedno sve, gdje je napravio sjajan, on je 31. augusta u 23.55 potpisao za Sevilju, tako da, sjajan prijatelj, tako da, Ivica je uvijek onako neko drag koga spominjem i kod prijatelja i sa njim ovako. Super. Ajmo još golmana i veznog igrača. Znači sad možeš iz bilo kog kluba da ponoviš i da dupliraš. Sad da li ćeš iz Anderlechta ili iz Meca, Muskrona? Ko je najbolji golman sa kojim si igrao? Pa najbolji golman ovako. Kad pogledamo u Basti Eric Durand, Lionel Letizy u Mecu, onda Zvonko Milović, Filip De Wilde u Anderlechtu. Ovdje Bajković, Ranđelović, stvarno sve su to sjajni momci, sjajni, ne znam. Ja bi ipak stavio za golmana Zvonka Milović, okay. Neko ko je bio sa mnom. Jeste, nije branio puno Anderlechtu, ali neko ko ima sjajne golmanske kvalitete, tako da Zvonka Milović. Opiši ga. Se sjećaš gdje si bio kad si dobio tu strašnu informaciju da je došlo do nesreće? Ko ti javio? Bio sam u... Ja mislim u Ciriku da sam bio. Ili... To je bilo 2007. Da? Tako nešto, da. Ne, onda sam bio ovdje. Stagačite. Ne mogu da se setim, znam da sam ovdje bio i da su mi javili da su otac od Lovrea i Zvonko imali udes i da je Zvonko jako loš. Sećam se da sam se čuo sa Dekijem Stankovićem i on je odmah otišao za Belgiju u tom momentu, posle par dana da ga obiđe i da nam je prenao više informacija o Zvonku u tom periodu. Kako beše Lovre prošao? On je bolje prošao? Dobro, ima neku operaciju na stomaku, da čisto preventivno, da nije unutrašnje krvarenje i to sve, ali je okej. Okay. I još jedan vezni? To je to, znači imamo 2, 4, 6, 8, ne 2, 4, 6, fali ti... 10 imamo. Jel ima 10? Da. 4... Ne, fali ti ovdje 2, jedan. 4, 6, 8, 10, da i 11. Da, fali ti da, levi vezni. Levi vezni. Da. Levog veznog stavit ćemo Per Zetterberg. Aha. Šveđanin. Imao neki nezgodan karakter, čini mi se. Jeste. Bio članaka iz tog perioda. Bio težak ovako po karakteru, ali... Sa mnom nikad problem, čak je me respektovao mnogo, mnogo, mnogo. Ja sam ubio penicilin što se toga tiče u Anderlechtu, i Milo je, i Lovre, i ovi su se svi, Mornar, svi su se zezali, kaže Zetterberg, kad vidite, onda je
onda je sve ok, ali je ovako bio nezgodan, ali fantastičan igrač. Niskog težišta, tad je bio Tomas Brolin, Martin Dalin, imali su sjajnu reprezentaciju, povredi kolana na svjetskom prvenstvu 94. U Americi, nije, ali je bio neko ko je stvarno pravio razliku, davao golove na mešto, sa takvom lakoćem se je pravio razliku, da je to nevjerojatno. I još trener. Ko ti je najdraži trener ili koja ide najveći stručnjak za kojim si sarađivao u karijeri? Dosta trenera sam promenio. Ali kad pogledam neko ko je imao sjajne treninge, neko ko je imao sjajan kao ličnost, kao persona, to je bio Walter Zenga. S kim sam sarađivao vrlo malo u Emiratima, ali vrlo kvalitetno. U Alajnu? Da, u Alajnu, nevjerovatno. Ima tu još i Eme Antunis koji je bio sjajan trener, Franky Verkauteren, Hugo Broz u Anderlechtu gdje sam promijenio tri trenera. U Metzu Joel Miller koji je bio legendarni trener 15 godina, 20 u Anderlecht kao Ferguson u Manchesteru. Da. Antonetti u Bastiji. A što je kod Zengi bilo toliko specifično? Pa znao je se igračima, znao je da samopouzdanje, znao je koliko ko može i tako je pravio sistem prema najboljim igračima. Tako da bi njega bez premca stavio, stvarno je napravio, kao trener, na primjer, nije napravio neki boom, ali sam siguran da u budućnosti može da bude još bolji trener. Neka ti u tom poslu mnogo bitna sreća nego znanje, realno. Jasno. Hvala ti puno još jednom na učešću u ovoj rubrici, sastavio si odličan tim. Hvala puno vama i tebi Nešo što si me pozvao i pratimo tvoje emisije i mogu ti reći da znamo se dugo još od OFK Beograda, nisi promenio svoje saradnike i Vanju tako da sjajan si ovako kao ličnost i hvala ti još jedan put na ovako lepom druženju. Tim koji pobeđuje se ne menja. Ne menja, tako je. Kao u fudbalu, da, Vanja Stanković i Oca Jovanović. Tako je. A to je bio Nenad Jestrović u još jednoj epizodi rubrike Moj top 11. Veliki pozdrav i prijatelj.